Lajkujte svi ovaj video ako imate krevet kod kuće, a znam da imate. Dobrodošli svi u novi video, u novu epizodu Bedvarca, u nove lude ture avanture. Slušajte me dobro, znači idemo full fokus, sad je pobjeda ili nikad. Halo, padne dobar. Halo. Vidi ovaj poluda. Pa ne, ovaj izgorio, ovaj izgorio. Znači nije normalan, ljudi moji, izvinite. Moramo Bedvarca, ratovi kreveta. Yes, tako. Moramo zaštititi naš krevet, uništiti protiv, vidi crveni. Gdje crveni? Jel idu vamo, jel? A ne idu, nego se grade jako. Hoćemo mi do njih tamo, a? Da ih napadam. Pa vidi. Ajmo mi na zeleni krsko. Slušaj, ajde, ajde ti po te dijamante ja ću dobro. Prove. Ajde buraz, ali slučaj. Ajde prvi pričaj. Ajde mi brdo idemo, ide brdo nama, hajmo. Ja ima i to, a ja dobro se. Znači idemo mi taktikom da ih dobro. Uplašimo tako što ćemo da krenemo prema njima, a on kad bi samo znali koji smo mi nubavi, razumiješ, ne bi dobro, on ništa. Dobro, šone na ove dijamante, ja na odla, ove, dobro. Impe na sredinu. Bravo im. Ja, bravo, to je ta taktika. Kakav je krevet, jeste kod kući tamo malo. A krevet plav, brate, plav. Zanimljivo, zanimljivo, bratine moje. Zanimljivo, evo već imamo dva, dajmo da tašti tri, da. Bravo, ti si profesionalac. Bravo ti ga, bravo, ja uzimam, slučaj Krško, uzimam TNT, ja njih napadam, bras, nema laži, nema prava. Čekaj, ostaje dijamante, molim te. Ostavio sam budalo. E, bravo, bravo, bravo. Ostavio sam ništa. Zaštite krevet ljudi, baš, zaštite krevet. Krško, zaštite krevet, ja odo, moram ići. Dejim, nemoj se zati, idi tamo krevet zaštiti. Ajde, malo zaštite, nemojte sad, e, žuti, žuti i zeleni se napadaju ljudi. Možemo da iskoristimo priliku, to je to. Vrhunski top. Ma, to je to, ma, ako je fantastično, onda je bombastična, ja molim. I bravo, trep. Bravo, majstore, tu, samo viš, ti tu viš, malo povedi računa oko tog i to je to, razumiješ ti mene. Znači, idemo da vidimo samo ovdje i jao, ovo ne valja, zeleni me već čeka, zeleni me čeka, buraz. Čeka me zeleni, halo, helpajte, sad ću me pogoditi fairballom, neće mi biti dobro. Može help? Ljudi, nema irona. Ljudi, zeleni se ubiše. Neka, kako ubiše? Ma ubiše se sa žutim, to je ma dobro. Neka, pa evo, pa vidi, ja sam kod zelenih impe. Ljudi, evo, žuti i ja napadamo, znači neko će uništi krevet. Ma to je to. To o, bojica, bravo. Pusti prvo žuto, pa ti onda uleti. Čekaj, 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 čekaj. Tako će ibi. Hej, evo, jes pamet. Samo da mene ne ubija žuti. Te ti, ti, ba. Evo ga, evo ga, to je to. Ja sam poginuo, ali nisam promašio, nisam promašio. Pa poginuo impe, TNT me bacio, razumiješ? A brate, trebao se odozgo TNT bacit pa tek onda skočiti. Pa buraz, ne kontaš šta je se desilo, tako da ćuti. Razumiješ, nisi vidio, znači ja sam probao, ali nije mogao. Ljudi, ja sam dobro krevet zaštitio. Znaš šta su oni uradili? Znaš šta su oni uradili? Izgradili su previsoko ovaj gore krevet. Mislim ono zaštitili ga. Impe, šone pomoć, crveni napad. Ma gdje su ba? Ma dolazi vama, vidi ovo. Ja verujem, ja ukevim. Bravo, ma bravo doktore, hoćemo na njih Krško, a? Ajde, ajde, dođi, ja odem alate. Nema alate. Čuj krevet, imaš ti možda makaze ili nešto? Ajde, jao, ne može. Ajde, ajde, ti ostan tu. 2-1-0. Ja svajtam. Fajtam se. Jebi ga. Ubio sam jednu. Ja bih rekao da se više ne. Bravo, bravo Krško, bravo. Uništavaj, brate. Ljudi, zeleni, zeleni, ljudi, upamoć. Ne boj. Čekaj, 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 Šone, ajde, Šone. Evo, evo, ubijam likove. Ja nisam kupio alate. Još malo, još malo. Ubijam, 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 ubijam. Ja moram da spašam. Ma samo spašavaj, pa šut. Ajde, molim te, pikeks. Evo Krško, to je sam ih ubio. To je to. Ovaj low, bravo, bravo, kako sam ovo doktorski radio, 4 kila. Joj, jesam ih nati, brat, ne, nisu, znali šta ih je snašlo. Znači, idemo dalje, idemo dalje. Bravo impe, i za tebe, majmune, evo ti banana. Ovaj. Uuu, nam je 20. Uuu, ceo tim sam rešio, uuu. Ništa, ništa, ništa. Dobro. Sam vi pazite dok ja. Ništa, e, impe, može, brate moj, u stvar ne trebam ništa. Ljudi. Imaš ti jedan gold, eh, hvala lijepa. Ljudi, je, ja sam cijel crveni tim, sam reći. Na oncu, brate, botav i ja sam ih ubio. Da, treba da kažeš svaka čast i da mi čestitate, hvala, aha, hvala. Čestitam svaka čast, je zadovoljan, nemoj da te čujem više. Znači, impe. Jo, jo, je stavio i drvo, jesti normalan. Ko? E, zeleni, zeleni. Halo. Zeleni, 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 da, da. Pusti ga, Lea, pusti ga, pusti, mogao abort ja. E, ja, neka dobro, ja bravo, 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 Krško. Ajde, samo izgradi to, brzo. Čekaj, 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 moram jo, da, moram brate da. Moj, halo, moramo ih sad uništiti. Evo zelenog, ćemo, još jednu. Brzo, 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 brzo. Odi vama, ma dođi, vidi ofulaga životat. Boj, impa, impa. Jo, boš, dobar, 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 dobar. Znači, Krško, ajmo na njih brzo, brat, imam, ajde, imam ajde. TNT. Halo, ko nas gađa? Neko me gađa. Ko gađa? Žuti! Otkad? Pa evo ih ovdje, evo, obojica su tu. Obojit, ajde napad, ajde napad. Pa otko žuti budala, jaj Krsko, brate, pa ti reče riješio čitav tim.
Evo. Pa crvene sam rešio. A to crveni bili ljudi. Obsidija nam je na krevetu, hvala meni. Hvala, hvala okay. Ti, brate. Hvala i tebi, znači, čekaj ba, pa mi igramo zajedno timski, znači logično da moramo surađivati, razumiješ? Tako da šuti, idemo lagano. Ne znam ja šta je logično, šta nije, znači hvala meni. Pazi, zeleni ćemo dobiti lagano, samo da ja žute ubijem. Čekaj, Krško, evo ti Diamond Iza, idi bjerš ti u prijenci. Ja sam isto uzut. Šta imaju oni? Ma imaju Gepel, brate. Nemoj sam, nemoj sam, nemoj sam. Neka, sam da ga natjeram da krijeni vam oba. Ovo je super, šta će mi da... Nemoj ići sa dijamantima, Krško, bjež nazad. Ne, bacio sam dijamante. Pa uzmi dijamante i bježi u bazu. Impe. Ja, ovo je nigdje goldova, nema reći. Neći Krško da me sluša. Eto me, Krško. Krško, slušaj ga. Ajde, Krško, uaha! To, sleđa. Čuču, sleđa. O, Krško, pa ti ih nis njih to kako treba. Pa da li ti normalna, če? Pa e, ja bi razumio da imaju jedno, dva helta. Dva srca, ali buraz. Dobro. Pa ne znam da su oni pobjegli, sad ćemo da vidimo. Evo vam ljudi, jel ima Irona, bravo, hvala. Bravo. To mi je trebalo. Znači idemo sad ovako, idemo ovako. Jesmo se uštedili ljudi, samo ću vam to reći. Brzo za, a dobro sramota bila i da nismo se uštedili. Uštedili? Ja molim, ne znam šta pričam. Ja bih rekao da sam zelenog bacio. Bravo. U, 8 dijamanata, vraćam se. Bravo, kupi Forge drugi. Ja ljudi moji, ja znam ti isfula sve sa ovim fireball. Napadam ja ovu braću. Ne imam drugi, žute. Da ih ubijem, vi samo brante tu. Eto i mene šone, krsko. On torsli tamo. Čak idemo na zeleni. Idemo na zeleni, imam ja TNT brate. Ajde vi na zeleni, ja ću ovdje riješiti. Jedan je tu. Ajde Impe, idemo. Neka, ajmo gore, ajmo. Možete vi tu, ha? Jel možete? Lagano ba rešavamo. To. Da vidimo, opa, evo žutog. Možda me ne očekuje. Opa, full damage. Bravo majster. Al moguće, brate. Full damage i ubi me lik. Joj, brate moj, koliko imate killova? Joj, nisam toliko loš, 4 killa, znači 4 killa nogom guzi. Vidi ovo, a ja sam smotan ljudi, pa brate TNT me roknu sa 20 metara. Ništa, smeskiraj, pa to je normalna stvar, nemoj se treba nervira, bla, halo. Žaba mi ode TNT, ustavljaj tamo TNT, brate. Šta će TNT? Nema veze, ba šta će TNT, ja, odo ja na sredu, možda ih ima na sredini. Sad ću ja njih ovako roknu. Ja moram žute ubit, znači, ja samo njih ganja, mene ništa ne interesuje. Krsko, nemam vune, tak da pazi kako postavljaš. Joj, treba, e, ljudi, de molim vas, ostavljajte mi gold, moram uzeti, znači, malo. Vidje ovo, ja sam bot, znači to pot... Ljudi, žuti, napadaju! Lažeš. Idu, sa desne strane. To je to pao, krevet. Bravo, legendo. Bravo, legendo. Halo, evo žuto kod nas, jedan je žuti kod nas, to je to. Požurte, bolje vam bilo. Final kill, to mi reci. To je to, ovaj pao, žuti, jedan pao. To je to, ma dobri smo, jak smo, prejak smo. Hop. Ne može nam niko ništa. Joj, ali igramo. Od sudbine. Ja. Samo da nas mrze. Dobro je, nemoj pretjerivati. Nemoj, halo. Znači, mislim da si ti pao, brate. Ja mislim, znači, ali ne, rezi buraz. U želji za borbom, znači pao si. Pa, brate moj, šta je tu je, mislim, tako je, kako je. Žar bila. E, vidi ovo, nisam dobio kill, znači, kako to? Ljudi, ajde, mislim, malo prije kad sam ovo govorio, ljudi, moj, znači, stvarno nije. Da vidimo gde se ovaj... Ma ovo je ovamo, kod crvenih, brate. A kod crvenih? Da. Ja. Sad ćemo u posjetu. Evo mene, ja već idem. Šta ćemo mi dobiti ovamo? Čekaj Šone, sačekaj me, molim te. Sačekaj, evo 5 sekundi sačekaj. Ma brate, ne skiraj, sve čekam. Znači idem sve vrime, još ja kontam zašto sam ovako slab, znači zašto brzo poginem, ali nemam armora. Pazi. Šta ba pas? Šta je bilo? Jel te oborio? Ja, ljudi, ko je ovdje uništio most da ga sad nabim? Gdje, koji? Ko je uništio ovaj most? Gdje gov? A? Šta je Impe? Ti Krško? Desni? Ajde dođi Šone. Gdje je lik? Evo kako crvenik, brate, ja mu odlačim pažnju, ti samo dođi tu, znači taktika glista. Kako da mu dođem? U ježu. Aha, drž ga tu. Držim ga, ajde. Evo, gađam, eto Impe i Karino. E, bravo Impe. Pogodio sam ga ja fireballom, ako je nešto to pomogao. Ajde požurite, lovuje. Ma ubij ga budale. Pa imam drveni mač, ne mogu, ja sam mačan. Neka Impe. Halo? Ja nemam ljudi blokova, samo da znate. Ode on gore. Ja ću dole malo da se... Ne, brate! Jel te oborio? Joj, jeci los! Ma ne mogu, brate. Joj, sramota ljudi, znači... 3-1, ne možemo likad ubiti. Kako ne možemo? Baš onako sramotna situacija. Samo lagano. Samo lagano, saka ga ja ubijem, buraz. Evo ga, ljudi, to je to, final kill.
Kako je, gdje je lig, brate, jel gore se popio? To je to, GG. Jel pobjeda? Ma lagano, e! Šest final killova imam. Bravo, bravo, Rocky, ja imam 4 killa, znači nije loše, dobro je od koga je, mislim, dobro je za koga je još bolje. Uglavnom, braćo moje, to je to što tiče ovog videa, vi ostavite like, ostavite subscribe, posjetite Impetov kanal i Krtkov. I to je to. Boj.